Prvo 5, specijalizovano odeljenje za računarstvo i informatiku, odeljenski starešina profesor Miljana Živković. I treće 4, bilingvalno odeljenje prirodno-matematičkog smera, odeljenski starešina profesor Aleksandra Zdravković. Bravo! Na drugom mestu, sa srednjom ocenom 4,82, odeljenje drugo 3, odeljenski starešina profesor Aleksandra Vlajković. Na prvom mestu u školi, odeljenje sa najboljom srednjom ocenom je specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, odeljenje 4-5, odeljenski starešina profesor Ivan Jovanović, sa srednjom ocenom 4,89. To je ta naša prva generacija IT-evaca o kojima ćemo tek slušati i koji će tek pronositi slavu ove škole i našeg grada. Srednja ocena škole u školskoj 2021/22. Godini je odlična, 4,62. I zaslužuje i učenici i kolektiv, profesori i sve čestitke.